Pisali, ovde ima, sve piše. Domaći džem od Marina, sastav Marina i cimet. Ajvar od pečenih paprika, predivan, evo. Pogledajte kako su oni to pekli. I lepo piše pečenih paprika na starinski način na poljoprivrednom gazdinstvu u selu Jaloviku, opština Vladimirci. Porodica Nešić, izuzetno, urmašice. Ovde kitenke, jedan fantastičan, predivan. Ovo je ajvar predstavio, to je zlatni ajvar. Jeste taj kuvali i ovde na pijaci? Tako je, on je kuvan i ovde na pijaci. To je jedno ovako kvalitet gde se vodi računa o sorti, koja će da... Zlato se zove zato što ide ova crvena boja, ide ka boji zlata. Boju starog zlata. Tako da ima tu, ali ne samo zbog toga, nego i zbog kvaliteta koje ima. Znači, kvalitet je vrhunski. Pored ajvara imamo još zimnice, turšije, belolučane paprike, raznih sokova, sirupa, karfiola, tako je. Ovde vidim peperone. Kažite mi takođe, ovaj ajvar, naravno, svi posetioci mogu da probaju. Svi mogu da probaju, ljudi su oduševljeni kvalitetom, tako da je to meni izbunjenje. Kažite me, su paprike takođe pečene na smederevcu gore, znači i kuvali stajvar i paprike stajvar.